malo zabavite, a da se mi gledalci malo nasmemo i da svi zajedno uživamo. S obzirom na to da trenutno zadruzi ima 35 učesnika, podelit ćete se u parove po dvoje s tim što će jedna grupa imati tri takmičara. Podelit će se na sljedeći način. Bane i Nena. Bora i Maca. Teodora i Anđelo. Sloba, Luna i Kristina. Miljan i Goca. Sorana i Filip. Jackson i Dragica. Saška i Milan. Mića i Žiža. Tanja i Miki. Janjuš i Ana. Sara i Vojke. Nikola i Miljana. Marko i Sanja. Matora i Andrijana. Viktorija i Milica. Divna i Nadežda. Svaki par treba da osmisli tačku u trajanju od 5 minuta. Sami izaberite iz čega će se sastojati i kako će izgledati ono što ćete nam pokazati. Ali je veoma važno da se svako od vas pokaže u najboljem svetlu. Svaki par će samo odlučiti da li će pevati, glumiti, imitirati, odnosno na koji način će iskoristiti njihovih 5 minuta. Ja neću da učestvujem. Alo, naravno da ću reći. Naravno da ću ja reći kao ovo. Pomeri se od mene. Pomeri se od mene. Neno! Odmakni se od mene. Neno! Odmakni se od mene. Alo, ne pritiskaj mi. Alo, pritiskaš mi nogu. Ja neću učestvovati u ovom glupom zadatku. Dovoljno se blamiram. Eto, pa mi se ono još blamaže. Tako da oni ni dvoje budu. Nisam raspoložena. I to imam pravo, pa da ne bi pali zbog mene zadatak, jednostavno, bez mene jedno, nema. Tako je, bravo. Samo da kažem nešto, sada se obraćam u zadruzi produkciji, Filip mi je pritisnuo.